Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo jednu veoma jednostavnu logaritamsku jednačinu. Pre nego što krenemo sa rešavanjem ove jednačine, da se podsjetimo jedna od najosnovnih osobina logaritama. Kad imate neki logaritam broja b za osnovu a, vodite računa da ta osnova a mora da bude takva da ona mora da bude veća od nule i da bude različita od 1. Šta mi sad imamo ovde u našem zadatku? Mi u našem zadatku imamo ovde da imamo neku osnovu x. Pa takođe ta osnova po uslovu zadatka, dakle, moraće da bude veća od nule i moraće da bude različita od jedinice. E sad, ovde kad imamo ovu logaritamsku jednačinu, glavna stvar koju želimo da uradimo je da nam nestane logaritam, ovo log da nam nestane. Opet, ako se vratimo na osnovnu ovu formulu logaritam broja b za osnovu a, ako to podignemo na neki ati stepen, da kažemo da je to a na logaritam broja b za osnovu a, onda se ovo a i logaritam a pokrate i ostane samo b. Dakle, naša inicijalna ideja je da to uradimo i ovde. S obzirom da imamo dole u osnovi x, onda ćemo sve stepenovati tako da nam x bude osnova. Dakle, imat ćemo x na logaritam x broja 16 da je jednako x na kvadrat. I onda ovde ovo x i logaritam za osnovu x se pokrate i ostane samo 16 jednako x na kvadrat, što ja volim da zapišem obrnuto. Dakle, samo da okrenem mesta, bit će da x na kvadrat jednako 16. Ovde imamo kvadriranje, da bismo dobili čemu je jednako x, primenjujemo suprotnu operaciju od kvadriranja, to je korenovanje. Dakle, x će biti jednako koren iz 16. Pazite sad ovde, s obzirom da imamo x na kvadrat jednako 16, u pitanju je kvadratna jednačina, očekuju se dva rešenja, tako da će jedno rešenje biti pozitivno, drugo negativno, pa ovako ispred pišemo plus minus. Dakle, x će biti jednako plus minus koren iz 16 je 4. Dakle, imamo da je prvo rešenje jednako minus 4, a da je drugo rešenje jednako 4. Ajmo da bacimo pogled na naše uslove. Naš uslov je da x mora da bude veće od nule i x mora da bude različito od 1. Dakle, ovo rešenje x1 jednako minus 4 odbacujemo jer ne zadovoljava uslov. Dakle, to nije rešenje. A prihvatamo rešenje da je x jednako 4. To je to što se tiče ovog videa. Bacite pogled i na ostale videe iz ove oblasti na našem kanalu. Imamo gomile videa iz logaritama. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.